Kreml je odbacio kao prevaru medijske izveštaje da je direktor američke CIA William Burns otputovao u Moskvu sa tajnim mirovnim predlogom koji je podrazumevao da Ukrajina ustupi petinu svoje teritorije Rusiji. Vašington je također odbacio izveštaj švajcarskog lista Neue Zürcher Zeitung, u kojem se navodi da je Burns tajno putovao u Moskvu prošlog meseca kako bi izneo plan u ime Bele kuće. Na pitanje da li je Burns otputovao u Moskvu ili je izneo plan koji podrazumeva da Ukrajina ustupi 20% svoje teritorije, portparol Kremlja Dmitri Peskov je odgovorio novinarima da je ceo taj izveštaj prevara. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.